Na vrata hrastova kucam, nevoljo kletvo izrode, iznutra stojim zaključan. Pred moja vrata dvokrilna tišina gluva ko zvono, ni rečju da me pomene. Ni da mi dodirom odene prag, ni lakim suvarkom kamen ogrne, ono što jesna čas i čes. Eno je trukuje šumov hlad, upleten mrvom u tromi pad, ovako, onako, sve bod po bod. Ćuti ko tajna iz krivolova, ko prvi gladni nedeljni post. Živopis zidni, čeona kost. Na moja vrata noć obešena stasao futer, rukom upreden. Ja kao gost osmotrim samo, ubrzam korak i bez nje odem.